Ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas želim da vam preporučim neke knjige. Ovaj video je trebalo da ide pred Noć knjige u Laguni ili Čumić Book Fest, ali nije se prosto desilo. Međutim, koliko sam mogao da primetim, imate neke letnje popuste sada u Dereti, Geopoetici i verovatno u još nekim knjižarama, tako da možete obratiti pažnju na to, pa se onda vratiti ovom videu ili u krajnjem slučaju bliži se sajam knjiga za koji se nadam da će ove godine biti na istom mestu i u normalnim uslovima, i tako da možete sačuvati ovaj video i za taj trenutak, pa mu se vratiti. Naravno, to važi i za ranije videe koje sam snimao na ovu temu. Kao što uvek i ponavljam, kada je ovaj tip videa u pitanju, trudim se da se ne ponavljam, ali nisam imao ni vremena, ni živaca da prolazim kroz sve snimke koje sam snimio pre 3-4 godine, tako da ukoliko se neka knjiga ponovo nađe u preporukama, onda znajte da stojim čvrsto iza nje. Za danas nisam stavio mnogo knjiga, 5-6 komada, nemam sve u fizičkom formatu ovde, ali ću se potruditi da vam ostavim negde sličicu, mada neke od ovih knjiga ste svakako već i videli, ali eto, voleo bih da obratite pažnju na njih ako negde nađete da su na popustu ili ako vas zainteresuju. Prva knjiga koju želim da vam preporučim jeste, ona spada u stručniju literaturu, u pitanju je O merilu ukusa Davida Huma. Mislim da će ova knjiga biti pre svega interesantna onima koji se bave estetikom, ili što profesionalno, što iz hobija, ili onima koji bi želeli da se bave estetikom, time šta znači kada za nešto kažemo da je lepo. Hume će ovde istaći svoju glavnu tezu da lepota ne pripada samim predmetima, već je, odnosno da je lepota dispozicionalno svojstvo predmeta, tako da je to misao koja će kasnije dosta uticati na neke tokove u estetici kod Kanta, da vas sada ne davim i da ne dužim priču. Međutim, Hume ovde ne govori samo o tome šta je lepo, on će analizirati i to šta je tragedija, ima tu dosta sličnosti sa Aristotelom, analizirat će šta je to uzvišen stil. Meni su, kao nekome ko piše i ko čita, to izuzetno zabavne stvari, i naravno vidjet ćete sličnosti sa različitim autorima, sad zavisi od toga kako je kod koga čitalačko iskustvo, ali ovo je jedna divna, divna knjiga. Piše izdavačka knjižarnica Zorana Stojanovića, Sremski Karlovci. Ovo sam naručio, mislim, preko Kupinda. Nisam siguran da li možete pronaći u knjižari. Mislim, divno je oštampano, kao što možete... Ups, ispao mi papirić. Ne znam koliko će da fokusira sada, ali je čitko, pitko pre svega, stil je jasan, iako spada u filozofsku literaturu, nekako ljudi kad to čuju imaju gard, ali nije teško za razumevanje zbilja, i mislim da može da vam odgovori na neka pitanja, ako ste se ikada zapitali šta je to umetničko delo, kako da definišete šta je to umetničko delo, šta je lepo uopšte. Naravno, na polju estetike ne možemo ni pretendovati na kakvu objektivnu istinu, i to nam pokazuje literatura, što se kaže, od vremena pa do sada, ali i tople preporuke za O merilu ukusa. Sledeća knjiga o kojoj sam već govorio, tako da neću preterano ni dužiti, jeste Sanditon, Jane Austen. Ovo je izdanje izdavačke kuće Chibi, koji su novi na našem tržištu i tek su najavili zanimljiva izdanja. Sanditon je nedovršeno delo Jane Austen, međutim, ako mene lično pitate, ono u nekim pogledima predstavlja vrhunac stvaralaštva Jane Austen, posebno kada je u pitanju vitalnost njenih junaka. O tome sam već govorio u videu koji sam posvetio Sanditonu, tako da se ne bih ovde ponavljao. Meni je drago da su počele da se otvaraju izdavačke kuće koje su stavile
fokus i na neka druga dela sem opštih tipa gordosti, predrasude, nortenegska opatija i slično. Nadam se da će to biti podstica i drugim izdavačima da štampaju knjige koje nismo čitali. To se posebno odnosi na opus Virginia Woolf, a ne samo četiri romana da vrtimo u krug. Tako da sve pohvale za izdavačku kuću Chibi, nije plaćena reklama, odmah i to da završimo i sa tom pričom. Meni je zbilja bilo drago da sam na ovo naleteo, tako da obratite pažnju na Sanditon, pa mi javite utiske. Sledeća knjiga, ne znam koliko je za letnje dane, e sad ovo je moje potpuno subjektivno mišljenje, u pitanju je Afrika Rastka Petrovića, jedan divan, divan putopis, ne znam da li sam o njemu govorio na kanalu, verovatno jesam. Zašto kažem da sam subjektivan, jer ja lično imam posebno vreme kada mogu, to je poseban period godine kada mogu da čitam putopise. Leto nije to doba godine, zato što mi je sve uglavnom ravno i zapadnim u stanje splina, a putopisi ne pomažu da iz toga izađem, šta više. Naravno, to ne važi za Prusta, koji je isto ono mrtvo more za mnoge stvari, ali je prosto to drugačija vrsta senzibiliteta. Jedne godine sam čitao Ljubav u Toskani Miloša Crnjanskog i bez obzira na to koliko ti putopisi i opisi bili prelepi, mene je to ubilo u pojam i onda sam shvatio da je možda do perioda godine, to je do godišnjeg doba, tako da samo obratite pažnju na to, ali se ovo možda na vas i ne odnosi. Rastko Petrović je divan autor, ja ga onako godinama već iščitavam i ovaj putopis je od onih putopisa koji nisu, ja to zovem salonski. Dakle, u njemu možete nazreti ličnost autora, njegovu poetiku, njegov senzibilitet i takvi su, na primjer, i putopisi Stevana Pešića. Suprotnost tome su putopisi Jelene Dimitrijević po Americi, mislim ona, ti putopisi jesu, ostaju značajni za našu kulturu kao jedan istorijski dokument, ali meni su ti putopisi bili dosta, kako bih rekao, obični u tom smislu što bi ona prosto detektovala ono što vidi i to je pobrojavala. Da je bilo koji drugi autor ili autorka stajao na korici, meni bi to bilo sasvim zamislivo, dok mi ne bi bilo, dok ne mogu da zamislim drugog autora da je napisao Afriku, na primjer. Posebno kada stavim Afriku u kontekst nekih drugih dela Rastka Petrovića, kao što su Ljudi govore, ili Dan šesti, ili Otkrovenje staroslovenskih priča, itd. itd. Te u tom smislu samo dajem kontrast, pokušavam da postavim kontrast da biste znali kakva je vrsta putopisa. I još jedna sličnost sa Stevanom Pešićem je i u tome što postoje neki pasusi koji se graniče sa nadstvarnim, pa ne znate da li je to do samog autora ili je to do predela. Mislim, Šrilanka Stevana Pešića je jedna fantazmagorična zemlja, slično kao što je i Afrika Rastka Petrovića, tako da na tom tragu možda možete obratiti pažnju na ovaj putopis. Eto. Sljedeća knjiga, evo je ovde, verujte, imao sam nervni slom da je izvučem, zato što sam je toliko nabio, te zgurnuo ovde između knjiga, da nije bilo, ne, ovde, evo gore ne vidite, da nije bilo moguće da izvučem stvarno. U pitanju je Amraz Tomasa Berharda. Divni, divni Tomas Berhard, koga ja takođe godinama iščitavam i već sam govorio o Amrasu podrobno na ovom kanalu, tako da ne bih dužio. Pokazao sam vam kako knjiga izgleda, to je Lom izdavaštvo. Uvek obsesivni, uvek subverzivni Tomas Berhard, ne znam koliko je za ove letnje dane, za mene lično jeste. Trenutno čitam, mislim, kad ležah na samrti Williama Faulknera i čitam Prusta, tako da nisam siguran koliko sam ja najmanje devijantna osoba koja treba da piše šta treba kada se čita, to jest da priča, ne da piše, pa i da piše, ali eto, obratite pažnju na Amraz Tomasa Berharda. Možda, ako niste do sada čitali Berharda, možda da pre svega obratite pažnju na tu knjigu kao prvu, kao što, na primjer, često preporučujem ljudima da počnu sa Divljim palmama ukoliko nisu čitali Faulknera. Tako da, ako vas zanima podrobnije o tome kakva je knjiga Amraz Tomasa Berharda, potražite na mom kanalu. I to je to što se tiče ovih kratkih
neću reći letnjih preporuka i naravno za kraj nisam stavio na spisak, ali to se podrazumeva, čitajte Prusta. Ja trenutno završavam oko Germantovih drugi deo i kad Bože zdravlje završim, to će biti polovina potrage za izgubljenim vremenom. Sada već mogu da kažem da je Prust jedan od mojih omiljenih autora svih vremena, iako to ne znači da on nema neke svoje nedostatke, iako to ne znači da ja nemam tri nervna sloma kada ga nekada kada ga čitam i tako dalje, tome sve bliže i dalje. Tako da to su bile ove letnje preporuke, letnje. Pišite mi šta vi trenutno čitate, šta biste vi meni preporučili, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!